Srpska pravoslavna crkva 14. novembra slavi dan svetih vrača Kozme i Damjana, nebeskih lekara koji su besplatno isceljivali bolesne. Sveti vrači se posebno obeležavaju u zdravstvenim ustanovama, pa su tako i zaposleni u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi proslavili ovaj dan u prisustvu gostiju i prijatelja ustanove. Doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja, čestitala je svim zdravstvenim radnicima slavu, istakavši da oni u svoj posao ulažu mnogo ljubavi svakoga dana. Želim da kažem da je naša profesija vrlo jedna profesija koja je humana i prevashodno ljudi koji se bavimo ovom profesijom iz ljubavi prema svom bližnjem biraju ovu profesiju. Profesija je veoma zahtevna u svakom smislu i neophodno je da zaista imate jedan pristup prema pacijentu koji je human, koji je pun empatije, da bi mogli da se zaista bavite ovom profesijom. Ona datira još iz vremena i Hipokrata i pre njega i prosto, ali sa Hipokratom su praktično i neka naša načela koje treba svakako ko god završi medicinu da se pridržava i zaista govori o jednom načinu pristupa prema svakom čoveku kao ljudskom biću i tako treba i da bude. Obred osvećenja i sečenja slavskog kolača služio je protonamesnik Zoran Erić, paroh pri hramu pokrova Presvete Bogorodice u Staroj Pazovi, koji se i obratio prisutnima. Vi ste, narode, stub ovoga društva i nije lako pružati ono što ste dobili kao dar. Jer je različit dar svako od vas dobio. Svi mi nosimo krst, gospodnji, nečiji je lakši, nečiji je teži. Ali znajte, pružite ljubav, jer je ljubav osnovna vrlina svih hrišćana. Direktorka je, pored lekara, posebno istakla i značaj medicinskih sestara koje su se potrudile da slavska trpeza izgleda svečano i dostojno. Poželela je da i u narednom periodu idu korak napred i, što je najvažnije, ostanu dobri ljudi.